da verujem. Ne mogu da verujem. Dobro, ovdje, barem ovdje ništa ne fali. Sve u redu. Evo ovdje sam, sad ćete vidjeti klipove što sam uspio da snimim. Samo vidim i gitaru. Sjebao mi gitaru. Sad moram da je našalim i da kupim novu žicu. Pozdrav youtuberi kukuružna trešnja ovdje. U čemu se radi uglavnom? Neke stvari su nestale iz mog stana. Ušao je klovn ubica. Snimio sam sa mojim špijunskim kamerama što sam postavio. Od kad su nam nestale papuče, odlučili smo da postavimo kamere u stanu zato što smo osjetili da neko ulazi, da neko uzima stvari. Nestao je sada i tablet, ali sam uspio da ga snimim. Znači to je najbitnije, sada ga imam, znači vidim imam ga u klipovima, snimio sam ga. Evo ovdje ću sad ću da editujem, znači cijel dan sam pustio ove špijunske kamere da rade. Uglavnom ja sam u teretani ujutru i kada nema nikoga ovdje u kući, on uglavnom ulazi ovdje i uzima tako neke jako vredne stvari. Eto, uzeo mi je papuče, uzeo mi je tablet, što sam se ja krvavim rukama sam zaradio taj tablet da bi ja gledao, da bi uživao da gledam YouTube, on mi je ukrao kao da je njegov. Idem da vam pokažem sada, znači to što sam snimio, znači ne mogu da verujem, malo pre sam gledao klip. Ne mogu da verujem šta se ovdje sve dešava. Ovdje ćemo sada zajedno da pogledamo. Uzima stvari kao da su njegove, znači moje lične stvari što sam zaradio pošteno, on mi uzima kao da su njegove. Ne znam da li će mi vrati uopće, ja ću mu pošaljem na Instagramu danas poruku da mi vrati sve te stvari ili ću poslati klip, znači policiji, da ga uhapsi. Ništa ljudi, ajde da vam pokažem ovdje što sam snimio. Evo, vidi kako ulazi. Šta traži? Ne razumijem šta hoće on od mene. Eto, uzeo mi tablet kao da je njegov, strpao ga u kesu. Da, uzmi još nešto, znači, nije ti dovoljan bio tablet. Ne mogu da verujem da mi je uzeo tablet bez pitanja,
uzeo mi je ovdje kocku za supu, sada nemam da pravim supu. Ne znam što ću da uradim sada. Prvo ću da mu pošaljem, znači na Instagramu poruku, da ga pitam, znači da li će mi vratiti te stvari ili ću stvarno da prijavim, znači nisam želeo da ga prijavim policiji. Prijavit ću ga policiji ako mi ne vrati sve te moje stvari što mi uze, znači bez pitanja ušao u stan. Ovdje mi je poremetio, znači ja sam pravo sudove, evo vidi sad ovdje, vidi, ovo nije bilo ovdje. Nemojte ljudi da šaljete poruke klovnobicima, imat ćete probleme. Poslaću mu sada poruku, pa ću da vam javim na Facebooku, javit ću vam šta se desilo, naše dopisivanje, možda i snimim neki kratak klip. Sljedeći klip možda vam pokažem šta smo se dopisivali. Uglavnom, znači hoće da mi vrati tablet, ništa više, znači papuče može da zadrži, mogu da kupim nove na pijaci. Tablet hoće mi vrati, tamo imam lične neke moje slike i klipove i hoće da mi vrati znači tablet. Ako ga ne vrati, verovatno ću da predam ovaj klip policiji, da vidimo da ga pokušamo da ga uhapsimo. I to je to, vidjet ćemo šta će se desiti. Ništa ljudi, to je to, ne znam šta drugo da kažem. Idem sada da vidim, da mu pošaljem poruku na Instagramu i da vidim šta će se desiti. Ništa, to je to, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, vidimo se u neki drugi.